Molim za jedan veliki aplauz. Voljeni ljudi nikada ne umiru, to znate. Ali volite ljude dok su živi. To je mnogo važna lekcija. Jer kad odu njima to ništa ne znači, volite ih sad u ovom trenutku. Ima jedan čovek, rekla sam da svi ljudi koji će biti sa mnom na bini su ne 10-ke, nego 50-ke. Ima jedan čovek koga sam ja davno upoznala, Lena je bila još pa Sumčić, nikad neću zaboraviti taj dan. Bila sam na pregledu na ultrazvuku, videla sam prvi put svoje dete kako skače u stomaku i otišli su na jednu svirku jednog divnog čoveka, koji je danas velika zvezda i pridružit će mi se ovde na sceni, molim vas jedan ogroman aplauz za Dženana Lončarevića. Nije ona pogrešila. Ja upozorno neće. Moj brat. Dobro večer, dragi ljudi. Dobro večer svi vi koji volite Boca Tržan, volim i ja. Gordana, hvala ti što sam deo ove magije koja se zove muzika. Muzika je naša ljubav pre svega, ja se slažeš. Najmanje nam je posao. Najviše nam je posao da putujemo kombijem i da stavimo na pumpe, da jedemo bajato hranu. A ovo je jedino što volimo zapravo. Trenutak kada nas gledaju i kada tapšu i kad pevaju pesmu sa nama. Evo pesme koje smo nekada davno pevali, Tošo i ja večeras, ništa manje nego Džona Lončarević. Još jednu metar i metuje izgovori, poći ću po prvom putu koji nisam otvorio. Metare, prvi koji hoće kao lutku nalije, sreća je slepa, ona samo prati tvrdo